Pozdrav svim ljudi, došao na ovaj klip, a danas nastavljam sa Call of Duty World at War. Ovo je treća misija. I u prošlom videu su onog lika ubili što mi je spasao život na početku igrice. I... ovog dela se sjetim, da. Ovdje je sad ova... močvara, da. Ne znam koja ovo beše puška. Colt imam imao ovo ba. Ba, se zove puška, pripučan. Sjećam se da ovo biše puca samo jednom onako ili... Čekaj, sad ću da vidim. Aha, ovaj ovde... ovi su na našu stranu. Ovo se srušio neki avion. Sad imam, čekaj, pojma. A sad će da, eksploziv. I sad ovi banzaje opet iskaču zvuk punjača. Da, ova puška ne puca samo jednom, dobro je, napunijem neku pušku koja ne puca samo jednom, koja na Arisa. Sad čekaj, ovdje ih ima. Jebem ti mate, V, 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 V! Pretisnuo sam V, pretisnuo sam V! Okej, valjda sad neću da umrem, znači valjda neće neko sljedeće da mi se stvori, znači... ja vidim samo da odavde iskaču. Ne znam kako ne uspio, valjda odavde možda iskoču, ne znam. Ja mislim da... za sada su tamo neki. Možda će ovdje eventualno neko da me napane, ali... ali ne znam što mi, ja... kad pritisnem V, to... ne znam. Ovdje možda... ne možda definitivno da zapravo pokvarim. To je prošlo video mi se isto dešavalo. Če pritisnem V, ali ništa. Sad ne znam koji su... a ovo su naši, dobro. I sad, šta? Aha, bacio im granatu, dobro. Čekaj, sad pijecam. Kako se promijenila atmosfera. Da, sad ovdje napadam ovaj bunker. Ili šta već. Ne! Ajde, beži, beži! Dok ja pobegnem, znači, lijepo mi je neko pukao metak u leđu. Ali dobro, bitno da sam preživio. Ajde sad da pucam ovaj. Valjda neće niko da mi upada više u kadar. E. Ne! Evo, pritisnuo sam ga. Tamo negdje puklo, nije bitno, bitno sam bacio. Mislim da sam im vratio tamo negdje. E, aj sad. Malo metku ima. Da im vraćam. Čekaj se, ima ih još, da, samo iskaču iz ove trave. Da, tamo isto. Imam, čekaj. E, sad možda im se približim. Čekaj se da ovdje, ovdje ima neko. Da. Gled! Jebe, ti suc. Dobro, čekaj, point. Ima ih još uvijek u ovom bunkeru, čekaj. E, a sad ih više, ne. Da. Ne, čekaj, nije ima ovaj drugi deo bunkera. Nego municiju za ovu pušku mi odlazi polako. Polako, ali sigurno. Da, s ovim bunkerom smo završili i sad nastavljamo dalje. Znači, ima ovaj bacač plamena. Pucujem na njih, dobro je. Čekaj, ne, ovo je trafic. I ono, tamo smo da ima. A, nekog ga zapalio. E, sad ću ja ovog da zapalim s metkoj. Čekaj. Ja, odlazim im, ne, ovo baš malo sad. Ali ajde to malo što imam. Objective complete. Dobro. Nego čekaj da vidim gdje mi ovaj... aha, evo ga. I ta, e, evo, da, ti eksplozivi. Samo ne znam, izgleda se neke od njih sam ubio sad. Tamo, iza. Nego, ipak ću morati da uzijem u Arisa. Tamo sam se ponadao da neću morati, ali jebi. Types, to, a ne, to ne je shotgun više. A ne, nije bre, to je... ali ne, malo municiju. Džabe, džabe da ja tu uzijem. A ne, nije, našao sam neku municiju, dobro. Možda i ovdje ima, ne. Dobro, čekaj, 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 ovdje se sakri, ljubote. Ovdje isto ima eksplozija, evo checkpoint.
Čekaj sad ovi ovdje svim machine gunovima. Ne znam, ovo je ovdje u sredini, čekaj. A ne, sad valjda novi dolazi. Da, ja nam gubim i sad će neko da ga zameni. Da, bukvalno, džabe što ja se prilazim. Čekaj, ovaj put sa svim, Vada ih i zapale, čekaj. Da, lepo, ja očistim taj bunker, tako, ne. Retrieve flame tamo, čekaj. Checkpoint, tako. Nego, treba neki, aha, evo ga bacač pa. Dobro, ajde, pušu to. I umjesto pištolja, ovu pušku. Znači, ajde sad da ih zapalim. Definitivno treba u travu da zapalim, mislim. Da, i onda od ozbu, ajde, ne. Ipak treba unutra, da. I sad se zapalimo, da. I tako, lepo eksplodira bunker. Advanced towers here. E, dobro, ovdje nema ograničene municije, dobro. Super. Eto, tamo mogu da ih obarim koliko hoću, znači... Eto, sad imamo obarene Japance. Kaj ovo nikad nismo očekivali da ću u životu izgovorim, ali da. Čekaj bre, ovo je lik je živjela. A ja sam mišljio da su gubili bre. Jebote, ja gledam sad, a ne, on je bio znači povređen. Znači to je što mi spaso život. Okej, ovo nisam očekio. Alo, ja se svećam kad sam igrao, ja sam mislio da on umro. Ja sad malo bolje pogledam da je... Nije. A ne, igrao sam ono u igricu... Davno, relativno. Mislim, ne relativno, jeste bilo davno, svako. Mislim, ono... S obzirom da sam ja ovo, kako zove... Doigrao na onom drugom kompjuteru, onom... Kompjuteru što sad nisam imao. Jeste bilo davno. To je bilo vajdo ne od 4 GB RAM, mislim, da. Znači... Realno... Jeste. Sad imamo ovaj... 8 GB i... I evo sad... Iako snimam ovako neke malo stare igrice, opet... Nije to baš uvek slučaj, ali ono... Mislim, ono... Black Ops... Jeste možda stare igrice, ali... Nije baš toliko stara, realno. Mislim, sad kad pogledaš, brate, to si mogao da kažeš ono negdje pre par godina, ali sad već nekako nije skroz tako, to nije baš skroz tačno jer bukvalno igrica je izašla pred 12 godina, što meni nije lako izgovorim. Da, što moram ovaj grand launch? 5... Ne, čekaj, sad ću meni mogli. Grenade, a koga ću pucat? Nemam pojma, niško ja ovako pucam sad ove gore. Mislim da sam ga jebeno promašio. Ajde sad ovog da... Čekaj. A džabe pucamo kad ih samo promašujem, brate. Nema šanse. Znači, šta sam usao umjesto? A, taj 3. Dobro, ajde sad. A ne, mora da im se približi da bi to uradio. Tako da, taj. Ipak ćemo to. Ajde sad da im priđem. Da, ono, to sam mogu i se bacačem plamena, ali ipak tu baš malo više treba mi se približiti. Svi mogu da pucam i one tamo. Ajde sad napokon da uđem unutra, ali pre nego što uđem moram i ove na ulazu da ubijem. Da. Ajde. Evo ga. Ušao sam unutra i sad... Ove isto da očistimo ovo mjesto. Čekaj, ja mislim da je to. Sad idemo tamo. Šta ovaj bacio granatu? Ne znam zašto tu, ali... Dobro. Čekaj sad, možda se penjemo gore. I opet će valjda da branimo nešto. Čekaj. Assault the air. Dobro, čekaj da se spusti sad ovdje i gledaj ovdje mi kako srušeno je avion. Da, sad će mi sad svojim tankovima. I ovdje imamo da je prevrnutim kamionom i avionom. Da, to sam koristio kao cover, sad ćemo se. Da, tu ima vada i neprijateljski tank. Da, čekaj sad. Ovdje...
A ne, ništa. Dobro, znači nastavljam dalje. Čekaj, ovdje nema ovo, mora da zaobiđem. Ali nekako da pokušam ove uništene tankove da koristim kao kao. Čekaj bre. Ovo je uništeno, tako, jasno. E, evo i ovaj avion. Znači ta uništena vozila da se branim, da se krijem iza njih. I ove rupe isto. Sveća sam Call of Duty 2, da su bile na tako neke rupe. Tu sam baš ulazio, ali... Da, to je jeste ono već, to već jeste stara igra. Get the zucker from the trench. Trench na trench. Čekaj sad da vidimo. Aha, vi su, dobro. Znači, obezbeđen sam tu. Destroy type. 57, thanks. Da, ovi što imaju u travu. Čekaj bre. Mislim, valjda pucu u zemlju jebote. Ne. Okej, ne znam. Mislim, čuno mi malo to da vjeru. Čekaj da vidim da li mogu tank sam... Šta je bravo? A eno ga tamo. Sam ga uništio? Nisam, ne, ne, dve bazuke mora, budete. Po dve. Šta je novo ammo bre, ima da bude... Yes, ammo. E. Aj sad. Pucam ovaj tank. Uništio si. A, čekaj. Jedan mi je samo stao, ali jebi ga, sad tu ima jedan kamion. I ogroman dip. E, evo sad ga više nema. A uskoro neće ni tank biti, samo da ja naciljam lepo na njega i dignem ga u vazu. Tako. Assault. The anti-aircraft book. E, aj ovu poslednju raketu baš tamo gdje spada. Čekaj, ne, ne, ovog ovdje ću da biti. Čini mi se da sam ga promašio. Nije ni bitno, ajde sad da uzmem onu moju pušku. Tamo, sad ću se da sam ovdje zamijenio sad. Taj, evo ga, taj, čekaj, neću bazu. Tako, taj. A nema ostalo ovako. A ima, našao sam, evo, 160. Garand launcher, mogu mi malo i ovo da koristim, čekaj sad. Kako biše na 5, aha, našao sam nešto, dobro. Ajde sad, da pokušam da im priđem. Evo, odu, ovaj, kako sam, pa pucu sam unutra. A nikad nisam imao osjećaj za to. Za to. E, ode to. I sad ću s ovim... E, dobro što ne mora da reloadim svaki put kada pucam s ovim M1 garandom. Da, i ovaj s ovim launcherom isto... Dobra, ajde ovo sad... Mora neka se reloade puška, to važi, mislim, za svaku pušku, ali da. Znači, ovo je isto kao običan M1 garand, samo što ima taj dodatak, taj grenade launcher. Nego, ja ne znam... Njih ima beskonačno, jer ako ih ima, neću da... Ono, neću uopšte da ih pucam više. Mislim, ono, glupo mi je, znaš, pucam jednog i skoči drugi, tako... Uzastopno da ide. E, ajde sad. Dek se od tarasi. Lepo, ovaj pokušava da pobegne, ali ne. NE! Odakle ovo pukao se? Okej, ovo... NE! Čekaj. Ne znam što nisam pritisnuo, nisam baš ono bio siguran da li ću uspjeti, da li će opet da mi sjebe ova granata što već držim, pošto... Ja kad pritisnem ga, on poče da baca granatu, ali džabe. Dok on baci i ova druga što je upala već eksplodira, tako da... Mogu bi ja njima jednu granatu da ubacim, samo se nadam da neću mi vrati. I sad čini mi se me malo dalje bacio. Ne. Totalno super, to bacio sam ovdje u ovaj cover, nisam ništa vratio. I zato nikad i ne koristim granat. Malo te nije. Bukvalo. Čekaj. E sad, čekaj. Checkpoint reach, dobro. Ali, ajde ovo ću sad koristiti. A, čekaj granat ovdje. Ajde da uđem, čekaj. E, evo, evo. Checkpoint, super. Ajde da imamo. Ovdje ovo je. E, to je taj anti-aircraft, sad ćemo njih da očistimo. E, ubio sam ga. Taj crew, čekaj. E, ovdje su ovi ostali. Oni su, oni brane ove, mada nisu odbranili. A, nisu ni sad odbranili. Ja mislim da piše ovo mogu da koristim. Ali, to sam pokušao protiv ljudi i nije mi baš uspelo. Jer to služi za letelice, tj. Ne samo za letelice, nego uopšteno avione. Ajde baš da pokušam.
A nema šanse, sve ti mi skoču no... A ne, uspio sam. Čekaj bre, lalo sam uspio. Okej, okay, ovo nisam očekio, brat. Ne, čini mi se sam ubio nekog. Izgleda da jesam, ali je brat. Onda to nije ovaj Call of Duty. Ili možda čak i ovaj. Krufitio, lalo sam uspio, brat. Ne, ne, onda je bila neka druga igrica, definitivno je bila druga igrica. E sad ne znam da li je bila Call of Duty ili... Ili neka totalno deset, neka totalno desetog serijala. Lano mogu da ih uništam, brate, vidi ovo. Dobro, mislim da sam preterao, ajde da ustanemo, da više da ih pucam sa puškom. Ali ja sam sebi olakšao posao, tamo sam nešto uništio. Znači... Solidno sam ja tu njih očistio svojim anti-aircraft oružjem, koje služi za, kako mi samo ime kaže, za letelice, to jeste uz opšteno bilo šta što leti na nebu, a ne za ljudi. Čak i dobro što nije eksplodiralo jer nisu još uvi iskočili. Ali da, sad se svog dela, ove su se milion njih da iskače. Znači, sad će bude invazija, ja već ih vidim. Ajde ih već ubijem kad već držim ovaj machine gun. Mada ne znam zašto niko njih jebeno ne umire. Sem ovog. Defending is counter attack. Pa da, evo, ja sam se već pripremio. E, ajde, puci, puci! Čekaj, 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 evo ovdje. Da, ovdje ih još ima. Kako ovo pokon nisam u to pucu, pucu sam ono tamo. Evo ga kamion, čekaj. E, ajde to. Da, sad ide invazija. Ovaj kamion su uništili, ali oni ga opet koriste kao cover. Checkpoint, dobro, ajde sad da se sakrim. I da uzim neku bazuku, pošto vidim neprijateljske tankove na ratu. Ali ne znam koju bazuku da koristim kad je nema. Ne znam. Možda... Čekaj bre. Ma na mapi su bre tankovi. Ali uopšte ih ne vidim. Znači ovaj dim... Čim ne ciljem? Čekaj. Šta je ovo? Ne može. Čekaj da vidim. Ili su tankovi ili su neka druga voze. To nikad neću saznat, jer svaki put kad sumatim za ovaj machine gun, uvek neki dim se stvori, tornado se je meni stvori, ništa ne vidim. A ne znam šta da radim. Ne znam. Znači sad malo moram da gubim vreme, kao i uvek, maltene uvek. Pokušavajući da shvatim šta jebeno treba da radim. Ajde, ove granate, a jebik, nema ništa to. Ništa, pokušat ću nekako da se odbranim od ovih, ako je to nikako moguće. Mislim, ja ne znam od koga se branim, od dima se branim. A evo ih. I evo ga opet ti. Ma nema šanse, bro, ovo je nemo. Gru, vidit ću da umrem, jebote. Nema šanse, ajde pokušam granatu da bacim. Ali ja ne vidim, a evo, tank. A džabe, ajde, uskače sad. Ajde, ajde. A džabe, ja pucam u dim, ja ne znam koga pucam. Pucam dim, jebote. Nema ništa da ono... Znači... Šta je treba da radim, stvarno nema ideje. Aj javit ću vam se za jedno 100 godina kad budem provalio što treba da. Okej, treba sam da čakam. Znači, eto. Nije prošlo 100 godina, ali je prošlo... 100 stotinke. Bukvalno sam pauzirao video i čim sam pauzirao, ovama su se stvarili avioni. Da. I eto, uspio sam ipak ovo da pređem nekako. Tako... Da, to je bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao!